I ovoga puta naša opština je blagovremeno konkurisala, kada je reč o IPA programu prekogranične saradnje, nekoliko veoma značajnih projekata, pozamašna su i sredstva u pitanju, mada je, koliko znam, iznos sredstava jako ograničen, redukovan kada su u pitanju oba partnera. Ali evo, gospođo, još i da kažemo koji su osnovni prioriteti u svim tim programima, počev od pre svega od lokalne samouprave, od opštine, a onda preko sportskog centra, doma kulture i tako dalje. Pa naša lista prioritetnih projekata je nastala tako što smo se vodili prioritetima programa, to jest novog Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Kao što sam i ranije napomenula, jedan od glavnih prioriteta je održivi turizam, tako da smo mi iskoristili ovu šansu da konkurišemo sa projektom rekonstrukcije tvrđave Kale. Biće rekonstruisan gornji i srednji grad i deo donjeg grada. Ovdje će nam partnerska opština biti opština Montana. Mi očekujemo u budžetu ovog projekta oko 420.000 evra za srpsku stranu, znači za opštinu Pirot. Ukupan budžet po projektu za oba partnera je 600.000, znači to bi nekako trebalo logično da bude po 300.000 na obe strane, ali su baš zato i partneri ti koji se dogovaraju kome kako odgovara i da li su nekome sredstva neophodnija. Tako da smo i mi u ovom krugu sa opštinom Montana postigli takav dogovor da oni ustupe deo svojih sredstava i da tako krenemo sa revitalizacijom ove tvrđave Kale. Mislim da je to dobra šansa. Iskreno se nadam da ovo je jako zahtevan projekat. Prati ga dosta zahtevne projektne dokumentacije, onaj tehnički deo, i eto, to je bio dobar izazov i dobar zadatak za sve nas, pre svega Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, Odeljenje za urbanizam i naravno direkcije koje su zaista marljivo radili na pripremi ovog projekta. Pored ovog, opština Pirot će konkurisati sa terenom Veštačke trave, to je u nastavku glavnog terena sadašnjeg radničkog, tako je. Zatim radit ćemo na uređenju platoa ispred Karaule Dojkinci, znači to je projekat, faktički nastavak onog koji je u ovom pozivu realizovan, i prosto se time zaokružuje ta jedna priča o sportsko-rekreativnom centru koji će imati i tu funkciju u privlačenju potencijalnih posetilaca, turista, rekreativaca i ostalih ljubitelja prirode i turizma. Što se tiče sportskog centra, oni konkurišu sa atletskom stazom, znači zgradnja atletske staze, rekonstrukcija škole u Temskoj koja će isto dobiti jedno potpuno novi izgled i novu namenu. I takođe je veoma značajan projekat. Tako je, znači preko sportskog centra smo konkurisali i sa projektom uređenja platoa oko zatvorenog bazena, to je praktično nastavak, druga faza realizacije ovog projekta. Dom kulture će u ovom pozivu konkurisati sa adaptacijom, odnosno rekonstrukcijom sale Doma vojske, to je onaj objekat koji smo mi dobili od vojske, tako da sam objekat je jako velika investicija i potrebna su velika sredstva da bi se uradila ta potpuna adaptacija, tako da smo mi počeli, pošto je prirodno, od sale Doma vojske, jer je baš u prethodnom pozivu Dom kulture radio rekonstrukciju sale Doma kulture, tako da dobijemo ovim pozivom dve kvalitetne sale koje će služiti, znači, za održavanje svih bitnih događaja i dešavanja u gradu. Takođe je Dom kulture konkurisuje sa nabavkom montažne bine koji inače iznajmljuje za potrebe Pirotskog kulturnog leta i ostalih manifestacija folklora i tako dalje. Radimo projekat Centra za socijalni rad, opremamo porodilište, tu će biti jedna nabavka kvalitetne opreme, pre svega ultrazvučne dijagnostike, inkubatora, aparata za anesteziju i mnogih drugih za koje postoje realne potrebe u našem gradu. To je isto nastavak jednog projekta. Mnogo je bitno prosto ovim projektima pokazati održivost samih projekata. Tako smo i mi namerno sa nekim projektima u prošlom pozivu išli s ciljem da se u nekom od narednih poziva postigne ta održivost. Znači da bude to fazni projekat, jer time se dobiju i dodatni poeni kod donatora. Ono što je bitno je i to da smo uradili projekat za osnovnu školu Vukarađić. Oni će raditi zamenu stolarije i rekonstrukciju teretane
u svojoj školi ovde u gradu. Podsećanje radi, oni su u toku realizacije projekta rekonstrukcije škole u Gnjilanu. Mi smo rekonstrukciji priveli kraju, deca već uveliko tamo pohađaju nastavu, ali to je jedan tekući projekat. Kažem, bit će još projekata iz oblasti turizma koji idu preko turističke organizacije. Mi smo ove projekte zaista birali po prioritetima, ali nismo naravno iscrpili sve mogućnosti, jer se novi poziv očekuje do kraja godine, to je za preostali ovaj fond koji ste vi pomenuli. U ovom pozivu 12 miliona, to nije neka velika suma s obzirom da jedan kvalitetan infrastrukturni projekat ne možete da realizujete bez 300.000 evra. Faktički to je 600.000 za obe strane, znači oko 20 projekata samo iz oblasti infrastrukture mogu da se pokriju. Znači mala su sredstva, ali mi smo, ono što je do nas, mi smo odradili. Nerealno je očekivati da svih 12 projekata prođu. Mi smo ih dali stvarno sve od sebe da ih pripremimo kvalitetno i da ukoliko naravno ne prođu... Čekaj još svoju šansu. Tako je. Znači najbitnije je uraditi dobar projekat, jer obično kad izađe neki poziv nastaje potraga za dobrim idejama, onda problemi oko izrade projektne dokumentacije. Mi ne želimo tako da funkcionišemo, hoćemo da imamo sve unapred pripremljeno, da to prosto čeka svoju šansu, kao što su mnogi dočekali i ovaj poziv, naprimjer ovaj rekreativni centar u Temskoj, onda uređenje platoa Senjak. Prosto je to, naše je da mi odradimo svoj deo, a oni koji ocenjuju, oni znaju kako će to na kraju naravno uraditi. I samo da kažemo, kada se može očekivati odgovor biroa u Sofiji? Pa, upravljačko telo u Sofiji, recimo, poređenje radi, mi smo u prošlom pozivu u februaru 2012. predali projekat tako da smo dobili prve odgovore tek posle godinu dana. Znači, ambiciozno bi bilo da kažem da će to biti do kraja avgusta, septembra, ja se iskreno nadam da hoće, jer je mnogo projekata, ali čujem da oni imaju potpuno novu organizaciju, tako da se nadam da ćemo nekako dobiti prvi odgovor o onoj administrativnoj proveri tamo do kraja leta, pa ćemo videti. Znači, mi se već spremamo za neke nove ideje i za nove projekte, tako da vidjet ćemo.